ispovest oduzima prava đavolu. Kada bi ljudi barem odlazili duhovnicima da se ispovede, kada bi odstupio demonski uticaj, te da bi mogli malčice da misle. Sada ne mogu da misle valjano zbog demonskog uticaja. Pokajanje, ispovest oduzimaju prava đavolu. Pre ne mnogo vremena došao na Svetu goru jedan mag, pa je ogradio kočićima i mrežama ceo put u okolini kelije. Ako bi tuda prošao neki neispoveđen, desilo bi mu se zlo. Ne bi ni shvatio otkuda mu to. Čim sam spazio te mreže, prekrstio sam se i ušao u njih, uništio sam ih. Posle mag došao u moju keliju, otkrio mi sve svoje planove i zapalio svoje knjige. Na čovekom vernikom koji odlazi u crku, koji se ispoveda i pričešćuje, đavo nema nikakvu silu, nikakvu vlast. Samo laje av av poput nekog krezubog psa. Ali na neverujućim čovekom koji mu daje prava ima veliku vlast. Može da ga uništi, ima zubima da ga rastrgne. Sa pravima koja mu daje duša, srazmerna i vlast koju đavo ima na njom. Čak i kada neko umre duhovno sređen, vreme za koje duša ulazi na nebo je poput voza koji žuri. A neki psi kao da trče od astrag i laju av av, a drugi od napred i opet laju av av. A kad kad mu po neki pas i preseče put. Ali ako nije bio duhovno sređen, onda kao da se nalazi u vozu koji ne može brzo da ide, jer su mu pokvareni točkovi. Vrata su otvorena i psi ulaze unutra i ujedaju. Kada je đavo položio velika prava nad čovekom i kada ga je okružio sa svih strana, tada treba naći uzrok da bi mu se ta prava oduzela. Inače, ma koliko se drugi molili, đavo ne odstupa, mrcvari čoveka. Sveštenici sve više i više čitaju egzorcizme, a na kraju to čovek plaća, jer ga je đavo još više muči. Potrebno je pokajanje, ispovest, oduzeti prava koja su data, a potom će đavo otići. Inače će čovjek samo da se muči. Dan, dva, nedeljama, mesecima, godinama čitaju egzorcizme. Kada đavo ima prava, ne odstupa.